Zorana, koja je najveća predrasuda o tebi? Ajde da krenemo od toga. E, meni je Biljana Spasić, sjajna Biljana Spasić i Kamba, napisali su mi pesmu Sama među ljudima, koja vrlo obrađuje temu o kojoj sad govorimo, a oko mene svetla kamere, a oko mene osmeh do prevare, a ja sama među ljudima i tako dalje. Da. Sjajna pesma, autobiografska, obožavam je i dosta mojih kolega. Uopšte mislim, ne mora da se odnosim na pevače, ljude koji se bavim javnim životom mogu da se pronađu u istoj. Što se tiče predrasuda, postoje različite. Prvo, što ja sam profesionalac, tako kažu i tvoje kolege, a i moje kolege, i meni možda ne znam šta da se dogodi pre emisije, a dešavale su se razne stvari, tako živi smo ljudi, razne stvari su se i tužne i ružne dešavale. Onog momenta kada uđem u studio, ja to ostavljam iza vrata studija i potpuno sam posvećena tome da ljudima budem zanimljiva i da budem ono što u stvari jesam, pa se posle tom svom problemu vratim. Postoji predrasuda, više puta sam objašnjavala, nadam se da neću biti dosadna. Ljudi kaže, ja ovo nema problema, uvek nasmejana i tako dalje. Mislim, ja se prvo nasmejem ko ludna brašno. Trudim se da budem okružena duhovitim ljudima i kažu da sam duhovita. Tako da je to iskonski moj duh, da tako kažem, i to mi dosta pomaže i u poslu i u životu, što vrlo često i na duhovit način rešavam razne probleme i nosim se sa njima. Tako da to što se neko, što je uvek nasmejan, ne znači da nema problem, samo ume da ga nosi. Čak, eto, više puta sam taj citat koristila, volim ljude čiji je osmeh veći od problema. Jer ja zaista smatram, čak negde i svojom misijom, jako sam srećna kada mi ljudi kažu da gledaju emisije u kojima gostujem i da sam ih oraspoložila. Znači mi to i čak negde to doživljavam kao neku svoju misiju, ali ja sam zaista i privatno takva. Čak sam i luđa, pa se malo se ono izbalansiram, da tako kažem. Ipak da postoji neka crta, što bi se reklo. Anči, predrasuda najveća koja postoji o tebi. Jel si čuo neko da te baš nervira onako? Ne, ja sad kad slušam Zoranu, nekako moram se sa svim tim složiti, jer nekako ipak smo mi ispred kamera, uvijek trebamo da budemo pozitivni, nasmijani i dobro raspoloženi. To što imamo iza svoja četiri zida je potpuno nekad i druga priča. Mislim da nekad me najviše nervira ja, ona je tako slatka, mila i mirna, a ja sam sve samo nemirna. Ja sam toliko jedan živčo da to mislim da ljudi čak ne poznaju. Majka non stop meni govori zašto si toliko živčana i nervozna, ali prosto ja kad idem da nešto ubodem, ispetljaju se ti konopi, ja prvo pokidam sve konope, onda otpetljavam. To je moj problem, zato što na brzinu pucam, a nekako svi ljudi misle da sam uvijek tako, jel tako? Sve ću tako kroz osmijek da prođem. E, da, to jeste da zaista ljudi stiču takav utisak. A kakva je Ana kad se ugase kamere? Je li to ovo sad upravo što se odgovorio, taj živčo? Pa dobro, jesam, ja sam stvarno živčo generalno i predosadna sam ovako privatno. Ne, zato još to ja imam osjećaj nekad da sve što imam iskoristim za te kamere i onda kad dođem kući prosto se izdušim i nekako budem ono, samo kuliram. Mislim da sam prosto takva. Kuća je nekako moj prostor gdje ja punem baterije, moj prostor gdje mogu da budem to što jesam, ne to što jesam, nego mogu da gledam u zid i da nemam potrebu da ikoga zabavljam. I onda nekad imam osjećaj da kamere nude, to jest forsiraju to da uvijek zabavljaš publiku i da uvijek zabavljaš svoje sagovornike i jel ti ga? A kod kuće to ne moram da radim. Što biste rekla, mi smo u službi naroda. Da. Baš to. Pa da, tu postoji, znaš, i kada su u pitanju, lepo je ovo beba rekla, ja sam recimo suprotno nje, ja sam mnogo intenzivna. Meni je drug rekao, ti si toliko intenzivna, moj kum rekao, ja sam u prvoj sekundi, ti si već u petoj. Stvarno taj neki temperament. Sviđa mi je to intenzivno. Intenzivno, da, da, da. Tako da sam čak preintenzivna. I vrlo često mi se i na nastupima dešava kao gotovina, ja bi još ljudi popadali, a ja bi još. Tako da, intenzivna sam, eto, imam novi nadimak. Intenzivna z. E sad, pretpostavljam da ćete se oboje složiti. Scena je jedno i postoje recimo ljudi, ne samo kada su u pitanju pevači, nego recimo i glumci, nije bitno koliko pola, koji su
toliko ljudima duhoviti, dragi i pozitivni, koji su takvi namćori. Jo, ne, jel se slažete? Stvarno, ja neću ovo što naravno navesti o kome je reč. Ne, taman posao, pogotovo što je to jedna jako draga osoba, ali ja sam, pošto sam u jednom filmu se pojavila, onako kratko pevala sam pesmu, ja sam bila šokirana da neko koje, znači srednje ime je zabava i duhovitost, reč osoba nije progovorila. I svi pijemo kafu levo, osoba B, ode desno, eto, neverovatno. I onda su mi rekli, ali mislim, da je takva uvek. Eto, tako da hoću da kažem, i kada su muškarci u pitanju i neka zaljubljivanja i obrnuto, da to što je recimo neki glumac prezabavan ovako i duhovito emisiji, možda je namćor neopevani kod kuće. Tako da uvek postoji ta druga strana medalja. Ja bih umesto to možda stavio vrlo verovatno. Da, ali ne u svim slučajima. Ne. Neko je još zabavniji, još duhoviti i još draži. A pre sama nekako činjenica Robin Williams, koji je ono bio komičan. Pozdravimo ga ovom prilikom. Da, naravno, mislim, čovjek depresivan, ono, mislim, i sve, i ubio se, i sve, mislim, ko zna šta se događa između njihovih zatvorenih vrata, tako da.